posla, da imaju šta da skidaju ponovo. Da, pa ja... Ali nekako... Otkud Srbiji... znaš? Pričali mu ljudi. Ko ti je to rekao? Evo, u Srbiji ti je Džin i Limunada otprilike nekako ta pesma ti otvorila vrata, bar baš što tiče našeg tržišta ovde. Jeste, to je moj početak, moj prve Amerika, Australija, ima pozove iz Amerike, tako nešto plavo. Nešto plavo i domaća rakita, dobro. Kupujmo i pijmo do... Sam bio tako tinejdžer i počinju... Igor i ja smo onako razmišljali da li liči na nekog ruskog grofa, jel tako? Imali smo još neke varijante. Nema šta da liči, ja ću da kažem, ako vam treba prosto jedan poseban, drugačiji, potpuno originalan styling, ne potrebe da razmišljate, evo on je tu, Aleksis. Da, onda lepo izgleda. Generalno o tom nekom uzbuđenju, jel te, generalno sada zovu ljudi, sete se u minutu 12, šta, kako, gde, gde da kupim, gde da nađem, ili je prosto to na vreme? Da, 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 ima, dešava se, evo, baš i danas, pošto ono mi radimo bukvalno... Sad se vi vjerovatno pitate šta to Igor drži, šta će opet nešto da lupeta, ali pošto ste već čuli disko devojku i vidite ovu devojku crvene kosa i ovaj moj... Ja bih rekla da je to roze, ali dobro. Moj Mai Tai je već udari u glavu, ako sam dobro izgovario. A ona je prešla na seks na plažu, kako to crnogorci kažu, tako? Tako je. Seks on the beach je njen koktel, ona je Marina Tadić. Ja sam malo prehlađena, nadam se da ću nekako izdržati tu ovaj... Kikica, ona Igore, ko bi je rekao da ona ne prašta? Malo pre su rekli da ličim na mlekaricu. To sam ja rekla, da ne stavljamo nju. Hvala vi takođe, baš smo slatki i elegantni i prelepo mi je studio, stvarno. Hvala. Peti put da kažem danas, rekli su ajde ti da jednom u životu ličiš na čoveka, ličim, a? Ličiš, Boga mi, ja sam mislila da si... Ja jedno 100 puta Tamari rekao, halo Luče, mislila je da sa mnom nešto nije u redu, oduzela mi je koktel i nema, ostali ovi blagi papiri, nema, na stolu su samo dva, jedan je njen, a druge naše sledeće gošće koja je kriva za moje stanje, dakle nisu koktele, nego naša gošća, Dajna Jakšić. Tako je. Vidite ti to kakvu gošću imam. Isto i ja, isto, da. Eventualno flaša šampanjca u tvom slučaju. Pa dobro, šampanjac isprazni, rakija se sipa, ajde, nemoj to dalje, snima. Bruka bre, sramota više. Da, Dajana, hvala ti što si odvojila vreme za nas. Mi ćemo sada čuti tvoje pesme o kojoj smo pričali. Igor, ja ću malo da džuskam ovde s ove strane, ili tako? Ček da vidimo, može li ravnoteža još tu? Možemo. Naš organizator Uroš razmišljao koga da pozove u gosti. Mi smo onako, Igor i ja smo se konsultovali sa njim i rekli, pa red je da našu Natašu pozovemo na jedan dobar koktel. Jel' tako? I Nataša Šavija je opet sa nama u studiju. Upravo šta? Upravo to, ja se sramotim, ja nekako sve prozivam, stalno pije se na eks. Ovaj moj Mai Tai i dalje se drži, neće još dugo, ali njen vu-vu je krenulo već. Moj vu-vu. Nataša, prezent. I razmišljala, jesi li odlučila? Pa kao što već rekla, to uglavnom... Htela da obradujemo kolegu Igora, ja znam koliko ga raduje pojava naše naredne gošće, tako da sam u goste morala da dovedem jednu lepu ženu. Ja ću kažem, ona sad obavlja završne pripreme, nešto je šminka ovo, ja ću kažem, ona je meni uvek lepa, nema potrebe to da radi, kao da je Nova godina, Sanja Papić. Me je zanimalo kakav je osjećaj kada neko, recimo, bavi se nekim poslom jako dugo i tek nakon, recimo, 20 godina ubere plodove svog rada. Tako je to uradio Goran Jeftić, on je naš naredni gost. Dobar dan.